Još ispravi tijelo to. Još kalup, tako. Još napred, evo. Evo je, izađi. Ne boj se, ajmo dalje. Tako je, vrati nazad, vrati. Tako je. Evo je, izađi. Može gore u ruke. Oštrija. Evo je, slobodno. Tako je, dobro, samo je prebaci. Da pojuriš na petke. Kreni agresivni odmah na početku. Ajmo, slobodno. Sine Kaba, devetak Osje, primio loptu. Napadni ga, polepi gore. God izlaze ova dvojca, jokera. Evo je, može, slobodno. Tako je. I nemoj da ti promuku taj pas. Tako, daj gol. Tako je, ajmo. Imaju pet, oni koji su izgubili. To je dobro, ajmo. Evo je, digni. Ajmo, igraj. To je odlično bilo. Tako je. Ne možeš da uđe tamo. Jebi ga, ajmo. Kreneš napred pa ono. Ajmo. Ne možeš da uđe, onaj gol, ajmo. Prvi to mora, mnogo sporo ja. Ajmo. Bravo! Bravo bre! Evo je, napadi. Dođi, prši. Dobro. Znači, krenuli smo. Odigrao je tamo pas. Evo je, napadni. To je dobro. To je ispred ovoga, brže! Tako je bre. Tako je. Evo je, oštre, pazi. Tako je, ajmo još jedan. Evo je, ne može tamo da prođe.